Počeo sam se trkam dok još nisam ni položio za auto. A zašto? Kad sedneš u auto i kad pored tebe neko prođe brže, onda znaš zašto. Ja kažem neću, eto, kažem neću da se trkam, ne znam šta postižem time ako se trkam i opet, znači sednem u kola i kad sednem u kola to je već druga priča, znači kao da nisam više to ja, to je kao neki drugi. To je neki izuzetan osjećaj doživjeti nešto, prosto dobiješ nagon da spališ i auto, zemlju, sve da spališ. Ništa ne radim, šta, završio sam školu, posle škole sam malo radio s bratom autodelove i to, sad ništa, samo vozim, ništa drugo. Vozač A, B, C i E kategorije. A, znači, u životu najviše što volim da radim, to je vožnje. Ja sam igra nešto razmišljava, popišao sam Petar Ostrogara, četvrta podina Niša, ali opet ne mogu. Nemam vreme za sve i da se školim i da budem tu nešto da oko kola, nemam vreme za sve. Pazi, za trku treba da budeš mnogo blesav i da znaš da voziš. I da te nije žao za auto, normalno. Znači nije mi interesantno sada da pušim travu ili da idem da šta ja znam tamo da idem neki fakultet i nešto, nemam pojma. Znači meni interesantno, kao što i njima interesantno, to meni interesantno da vozim brzo da se trkam. Sve ostalo, znači opet ticanje, znači to ništa, ali znači semafori strogo poštujem. Samo stanemo, gas, znači onda gas, ja dam gas, to nam je pogled, to je dogovor, to je sve.
Znači jedino na bulevaru može da se vozi, to uveče kad nema kola, to je 170, 80, 90, znači to kad uvati znači zeleni talas, mora se pružiti prvo crveno svetlo, pa onda ostale se pale zeleno, znači mora se ide negde oko 180, 190 na prvo svetlo crveno, posle se ostalo zeleno, znači tu je negde 190 najviše, ponekad i 200, znači dok se ima jače kola. Pričavaju su mi roditelji, svaki dan su mi pričavaju, kao šta ti je, što toliko brzo voziš, svi živi pričaju, smejam se ljudi, šta je dan zbog tebe, kao što je, smejam ništa loše da radim, radim samo ono što volim. Šta znam, vozilo ti je, vozilo je u stvari auto da se iskoristi, da se vozi maksimalno, da se izvuče od njega. Ja sam ga uzeo da ono mene služi, a ne ja njega. Mjeste se sve to lepo, ta trka, ali to je mnogo skup sport. Ali to kad sedneš u kola, to prestaje, znači sve, znači ne misli se više na ništa, samo da se vozi i da se trka, onda nema gume, nema ništa, znači samo teraš, pa kad stane kod majstora, popraviš, pa opet kažeš neću više, nema ništa toga, znači kad sedneš u kola, tu se završava sve. Nego opet sve ima svoju cenu, što kažem, ne rek nema cenu. Mnogo auto sam promenio, negde oko 20-25 auto. Viš koliko beži pozari? Aj. Ko radi? Pa zimske gume i to govolice. Planiram da kupim nešto znači, još jače, jer uvek i ono jače to je opet slabo. Znači, posle nekog vremena to je slabo, pa onda se hoće nešto jače i jače i jače. I ne znam dok li će, šta ja znam. Najbrža vožnja je bilo auto koliko možemo najbrže da ide. Mada vozilo nisam imao brža koji idu od 240. Mada to nije neka brzina. Kad bi imao neki auto, ja mislim da bi ga i 300 vozio kad bi teo da ide. Znači maksimalno. Radim zbog samog sebe, znači što volim to, znači nije ništa. Sada radim to zbog nekog da bi me neko video da kaže e, gledaj onaj kako vozi, gledaj ovaj budala, ne znam ko će šta da kaže. Znači to meni interesuje, znači radim to zbog sebe.
Znači, vožnja nikako ne može da bude to. Dokazivanje nikako, samo je to užitak. Pa, začku da zavljujem te godine, a pre toga sam vozio, šta ja znam, šesti razred. Učeo sam se trkam odmah prvi dan kad sam dobio vozačku dozvolu. Znači ja sam imao spremna kola, bio sam kupio Golfa dvojku i samo sam čekao znači, da dobijem dozvolu i odmah znači, prvog dana trke. Ne znam šta je bilo, kad sam pogledao ispred mene, znači na 10 metra su već bila kola na semafor, crveno svetlo, čekaju semafor kola. I šta, da ne udarim nekog od pozadi, ja sam ukočio naglo, on se zaneo mi se Golf pozadi, pošto je bio spušten dosta, pa se onda prvo koče zadnji točko i pa onda prednji. I onda se zanese Golf, i znači tu je, ne sam vidio da ću negdje da udarim, ali nisam vidio gde ću da udarim. I ništa ovako, uvatio se za volan, stisnem noge gore, tegnem se za volan. I udarim, znači vidim samo ispred mene, ono, volan slomljen, ja sam udario, u volan sam udario glavom. U stvari nisam ja, nego on je udario u mene. Došao je skroz do gore, tu je negdje bio. To je strašno bilo kako je on udario. Sam zagledao muziku i uhvatio ga trotoar i prebaci ga preko ostrva i direktno banderu daje. Pa pazi, to je neponovilo se. Imao sam tri povrede, tri preloma na donjoj vilici, dva otvorena, jedan zatvoreni i dva na gornjoj vilici, nos na dva mesta i jagodična kost. Mislim, bilo mi krivo zbog njega, znači kao zbog druge, jer ne dao Bog opet ono niko da preživa da se desi, ali ne dao Bog niko. Ali na mene to ništa nije baš to uticao. Možda 2-9, ono, te 4 dana nešto, ovako, bez veze, ali ne. Prvi dan sam imao neku tremu malo kad se vozim brzo nešto kao šta ja znam, ali to samo prvi dan je bilo, posle toga kao da nije ništa ni bilo. I onda kao ti si lud, kako možeš ovo ono, šta ti se sve desilo, šta si radio, koliko si po dana bio u bolnicu, kako možeš opet da se zezeš, da ovo ono, kao ja ne bi više seo, da sam na tvojem mjestu, ne bi seo više nikad u kola, šta ima veze, to sam prođe. Se objasni, samo može da se doživi. To je neki nagon koji te tera da to čudo je. Da
znaš kako, ja, znači, vozim, dođem kući, onda razmislim šta sam napravio, znači, koje greške, i kažem, neću više, kažem, do sutra neću više, znači, dok ne ustanem i dok sednem u kola, e, kad sednem u kola, znači, to se briše sve kao da ništa nije ni bilo. Uopšte zbog prestiža, čisto je to, da isteramo nešto svoje.